Pronaćić. Koga ćeš da pronađeš? Devojku koju si sanjao? Si ti normalan? Čoveče, ona je prelepa. Brate, može ona da bude lepa koliko god ti hoćeš, ali ona ne postoji. Sanjao si je, razumeš? Pa i ja sanjao vilenjake pa ih ne tražim u stvarnom životu. Ti se ne zajebaš. Brate, snovi su tu da se ožive. Pa ti imaš devojku. Pravu devojku, ona je lepa, pametna je. Nije pametna. Pa dobro, ti si je biro, nisam ja. Pa i pametna je. On studira ekonomiju, studira. Znači, ona će sutradan da radi u banci, sam i tim ona je sebe obezbedila. A šta je bilo sa njenim slikanjem? Zaboravi slikanje. Videla je da od toga nema leba i odustala je. A i ti bi mogao da upišeš neki normalan fakultet, da završiš, da ne ostaneš na ulici. Ja ću nju da pronađem. E, batali više ta sranja. Ćao! Našao sam posao! O, sve! Šta je bilo? Pa ništa, dečko ti je degen. Znam, nikako da se uozbilje, stvarno ne znam zašto sam još uvek sa njim. Ne znam ni ja. Baš ti smešam. Slušaj, šta mi se danas desilo? Bila ja u biblioteci i sretnem Pajtićku. A Pajtićka bila sa onim dečkom s kim je bila daca. Znaš zašto pričala sam ti o daci. Šta hoće da bude balerina? Ona ma balerina kurac moj. Moja baba bolje pleše od nje. Ali ne brini, ta je navikla da širi noge. Šta ti radiš tu? Ma ništa, evo smaram se. Nego taj čovek što sa crnim naočarima, on ti predolazi u san. Samo me je nekada tim štapom tuku po leđima. Terao me da odustanem od svega. Od uvek su me plašile te naočare. Nosio sam ih ranije. Onda mi je jedna devojka prišla i rekla da to nisam ja. Tada sam se promenio. Ma znam, tog starog tebe uopšte nisam gotivio. Nego samo nemoj sebi da dozvoliš da se zajebeš kao što sam se ja zajebao. Kako to misliš? Pa šta kako mislim? Ti misliš da ja volim da radim ovo što radim. Po cijel dan sedim u prodavnici. A nekada sam hteo da imam bend. I onda sam odustao. Your life.
if it's real. A thousand kisses deep. I'm turning tricks. I'm getting fixed. I'm back on Boogie Street. You lose your grip, and then you slip into the masterpiece. And maybe I had miles to drive and promises to keep. You ditch it all to stay alive. Gde sam ja? Tamo gde si odavno treba da budeš. Što dalje od nje? Ko si ti? Najbolje da odustaneš. Sve dok ti ovo ne postane noćna mora. Ako već i nije. Reci mi, ko si ti? Ja sam ti. To su tvoje šmekerske naočare, sećaš se? Baš si bio šmeker. Ajde, da mi budeš lep, a ne da se brukam. Stand tall for the beast of America. Lay down like a naked dead body. Keep it real for the people working overtime. They can't stay living off the government's dime. Stand tall for the people of America. Stand tall for the man next door. 'Cause we are free in the land of America. We ain't going down like this. Come on now.